Ovo učenje pripada onoj grupi sistema koji na čoveka gledaju kao na nepotpuno biće i proučavaju ga iz perspektive njegovog mogućeg razvoja. Uobičajena psihologija veoma je daleko od stvarnosti. Čovek koga ona proučava je imaginarna veličina. Čovek nije ono što se pretpostavlja da jeste. Sebi pripisujemo mnoge osobine koje ne posjedujemo. Mi nismo svesni. Pošto nismo svesni, ne možemo imati ego ili ja. Sve te stvari izmislio je čovek da bi održao iluziju o svesnosti. Čovek može da bude svestan, ali za sad to nije. Mora se priznati činjenica da čovek živi ispod svog pravog nivoa. Ima i drugih stvari koje čovjek može da postigne, ali sad govorim o onom što mu po pravu pripada, a što on ne posjeduje. Ovaj sistem sve što smo znali ili mislili okreće na glavce. On ne može da se usaglasi sa idejama obične psihologije. Moramo da odlučimo kako ćemo videti čoveka, kao jaje ili kao pticu? Ako gledamo na njega kao na jaje, čitava psihologija postaje drugačija, čitav ljudski život postaje život embriona, nepotpunog bića i za određen broj ljudi smisao života postaje mogućnost da se pređe u naredno stanje. Vrlo je važno da se shvati šta je potpuno, a šta nepotpuno biće, jer ako se to od početka ne razume, biće teško da se ide dalje. Možda će jedan primer pomoći da ovo ilustrujem. Uporedimo kočiju sa avionom. Avion ima mnoge mogućnosti koje obična kočija nema, ali se istovremeno može koristiti na isti način kao i kočija. To bi bilo vrlo nezgrapno, neprikladno i skupo, ali možete da upregnete dva konja da avion vuku putem. Pretpostavimo da čovek koji ima taj avion ne zna da on ima motor i da može da se kreće sopstvenim pogonom i pretpostavimo da se potom upoznao sa motorom, tada može da ispregne konje i vozi avion kao automobil. Ali to će i dalje biti nezgrapno. Pretpostavimo da čovek prouči ovu napravu i otkrije da ona može da leti. Naravno da će tada steći mnoge prednosti koje nije imao kad je avion vozio kao kočiju. Upravo to mi činimo sa samim sobom. Koristimo sebe kao kočiju, a mogli bismo da letimo. Primeri su, međutim, jedna stvar, a činjenice druga. Alegorije i analogije nisu neophodne, pošto možemo da govorimo o stvarnim činjenicama ako svest počnemo da proučavamo na pravi način. Ako se na trenutak vratimo analogiji sa avionom, koji je razlog što nam avion ne leti? Prirodno da je pravi razlog to što ne poznajemo mašinu, kako radi i kako se pušta u pogon. A drugi razlog je taj što usled ovog neznanja mašina radi veoma malom brzinom. Posledice ovog sporog rada su mnogo krupnije nego u poređenju kočije sa avionom. Da bi se u potpunosti pratile ideje ovog učenja i sistema, neophodno je da se dve stvari prepoznaju i da se s njima saglasi. Da je čovekova svest na niskom nivou i da u njemu praktično nema volje i individualnosti. Kad se ovo prihvati, veoma je korisno, a i neophodno,
da se nauči pravilna upotreba dve ideje, dve reči, štetno i korisno, jer je prilično teško da se ove reči primene na psihološko stanje i da se odredi šta je u psihološkoj strukturi čoveka korisno, a šta je štetno. Veoma je čudno da ovo uopšte treba da se objašnjava, ali na nesreću naše uobičajeno mišljenje, posebno kad naiđe na ozbiljne probleme, ne koristi ovu ideju. Nekako prestanemo da razumevamo šta je štetno, a šta je korisno. Naše mišljenje je steklo mnoge ružne navike, a jedna od njih je razmišljanje bez cilja. Naše je mišljenje postalo automatsko. Mi smo sasvim zadovoljni ako o nečem razmišljamo i razvijamo moguće varijante rezultata, a da i nemamo nikakvu ideju zašto to činimo. Iz perspektive ovog sistema takvo je mišljenje beskorisno. Svo proučavanje, svo mišljenje i istraživanje mora da ima jedan cilj, jednu svrhu, a taj cilj mora da bude sticanje svesti. Bez toga cilja beskorisno je proučavati sebe. Razlog za proučavanje sebe ima samo ako je čovek već shvatio da ne poseduje svest i želi da je stekne. U suprotnom, to proučavanje postaje jalovo. Sticanje svesti je povezano sa postepenim oslobađanjem od mehaničnosti, jer čovek je ovakav kakav jeste, u potpunosti potčinjen mehaničkim zakonima. Što više svesti stiče, to više napušta mehaničnost, što znači da postaje slobodniji od slučajnih mehaničkih zakona. Prvi korak ka sticanju svesti je spoznaja da nismo svesni. Ne može se, međutim, izmeniti samo ta iluzija, jer ima i mnogo drugih. Kao što sam već rekao, najgore od njih je iluzija da možemo da činimo. Čitav naš život zasnovan je na ovoj iluziji. Neprekidno mislimo da nešto činimo, dok u stvarnosti ne činimo ništa, sve se dešava. Još jedna od iluzija je ta da smo budni. Kad shvatimo da spavamo, shvatit ćemo da su čitavu istoriju stvarali ljudi u snu. Zaspali ljudi ratuju, donose zakone, zaspali ljudi ih slušaju ili se bune. Najgore od naših iluzija su pogrešne ideje među kojima živimo i koje vladaju našim životima. Kad bismo mogli da promenimo stav prema tim pogrešnim idejama i razumemo kakve su, to bi samo po sebi bilo velika promena i odmah bi promenilo i druge stvari. Sada bi bilo dobro da započnemo na ovakav način. Razmišljali ste tokom nedelje, pa pokušajte da se setite šta vam nije bilo jasno u onom što sam rekao i pitajte me, a ja ću to da razradim. Pitač, ako nismo svesni, da li smo u stanju da sudimo šta je za nas korisno, a šta štetno? Gurdžijev, rekao sam da samo posmatranje ne može da bude bezlično, jer smo lično zainteresovani da naša mašina ispravno radi. Pravilan rad organizma nam donosi dobit, pogrešan rad je štetan.
Čovek mora da ima jednostavan trgovački stav prema svom životu i unutrašnjim funkcijama i mora da zna šta je profit, a šta gubitak, pa zato ne može da posmatra sebe potpuno nepristrasno kao što gleda na istorijske događaje koji su se dogodili pre 1000 godina. Kad čovek usvoji ovakav stav prema sebi, spreman je da započne praktično proučavanje sebe, jer praktično proučavanje sebe znači proučavanje najmehaničnijih stvari. Neke od naših funkcija mogu da postanu svesne, ostale to nikada neće moći. Nema, na primer, potrebe da instinktivna funkcija postane svesna, ali ima mnogih drugih kojima je ispunjen čitav naš život, za koje je važno da ih učinimo svesnim ili da ih, ukoliko ne mogu da postanu svesne, prekinemo ili eliminišemo zato što su zaista štetne. One nisu mehaničke samo u tom smislu da su automatske, one su rezultat pogrešnog rada mašine koji se odvijao tokom dugo vremena. Zato su one već prouzrokovale konačnu štetu, stvari su se polomile, iskrivile ili istegnule. Pitač. Pri pokušaju da proučavam sebe, ne mogu da nađem ništa stvarno, ništa opipljivo. Gurdžijev. Posmatraj ono što je tu, bilo da je stvarno ili nestvarno. Ne možeš da proučavaš samo ono što je stvarno, moraš da proučavaš ono što je tu. Nije prepreka u proučavanju sebe ako ne nalaziš ništa stvarno. Moraš da proučavaš ono što nađeš. Zapravo, potpuno si u pravu da tu nema ničeg stvarnog, ali čovek mora da prouči sebe i da prouči prepreke. Glavna prepreka sticanju svesti o sebi je to što mislimo da je imamo. Čovek nikad neće steći svest sve dok misli da je ima. Ima mnogo drugih stvari koje mislimo da imamo i zato ne možemo da ih imamo. Tu je individualnost ili jednostavno mi mislimo da smo jedno, nedeljivo. Mislimo da imamo volju ili ako je nemamo uvek da možemo da je imamo i slično. Ovo ima mnogo aspekata, jer ako nemamo jednu od ovih stvari, ne možemo imati ni druge. Mi mislimo da pomenute stvari imamo, a to se događa zato što ne znamo značenje reči koje koristimo. Postoji određena prepreka, određeni razlog zbog koga ovakvi kakvi jesmo, ne možemo da imamo svest. Glavna prepreka na putu razvoja je laganje. Već sam pominjao laganje, ali o njemu moramo više da govorimo zato što ne znamo šta laganje znači, jer to pitanje nikad nismo ozbiljno proučavali. Šta više, psihologija laganja je zaista najvažniji deo proučavanja ljudskog bića. Ako bi se čovjek mogao opisati kao zoološki tip, bio bi opisan kao životinja koja laže. Ostavit ću po strani spoljašnje laži i uzet ću samo čovekovo laganje o sebi samom. Ono je razlog što smo u stanju u kakvom smo sada i što ne možemo da dosegnemo bolje, više, moćnije, efikasnije stanje svesti. Prema sistemu koji ovdje proučavamo, mi ne možemo da znamo istinu, jer istina može da se dosegne samo u objektivnom stanju svesti. Zato ne možemo da definišemo šta je istina,
Ali ako uzmemo da je laž suprotna istini, možemo da definišemo laganje. Najteže laganje je ono u kom veoma dobro znamo da ne znamo niti možemo da znamo istinu o nekim stvarima, pa ipak se nikad ne ponašamo u skladu s tim. Neprestano mislimo i ponašamo se kao da znamo istinu. To je laganje. Kad znam da nešto ne znam, a u isto vreme kažem da znam ili se ponašam kao da to znam, to je laganje. Na primer, mi o sebi ne znamo ništa i stvarno znamo da ne znamo ništa, pa ipak tu činjenicu nikad ne prepoznajemo, niti dopuštamo, nikad to ne priznajemo čak ni samima sebi, a ponašamo se, razmišljamo i govorimo kao da znamo ko smo. To je poreklo i početak laganja. Kad ovo shvatimo, sledimo tu misao i pokušamo da je povežemo sa svim što mislimo, svim što kažemo, svim što činimo, počet ćemo da otklanjamo prepreke koje stoje na putu do svesti. Psihologija laganja je, međutim, mnogo teža nego što mislimo, jer ima mnogo različitih vrsta laži i mnogo veoma suptilnih oblika koje teško otkrivamo u sebi. U drugim ljudima ih vidimo relativno lako, ali ne i u sebi. Pitač, ako ne znamo šta je istina, kako da znamo kad lažemo? Gurdžijev, znaš da ne možeš da znaš istinu, pa ako kažeš da znaš ili da možeš da je znaš, to bi bila laž, jer niko u stanju u kakvom smo mi ne može da zna istinu. Ne razmišljaj filozofski, uzmi to u odnosu na činjenice. Ljudi o svemu govore kao da to znaju. Ako nekog pitamo da li ljudi na mesecu, odnosno da li ima ljudi na mesecu, on će o tome imati mišljenje. A tako i o svemu drugom. Mi imamo mišljenje o svemu, a sva ta mišljenja su laganje, posebno o nama samima. Mi ne poznajemo stanja svesti, ni različite funkcije, ni brzinu pojedinih funkcija, ni njihov međusobni odnos. Ne znamo kako su funkcije podeljene. Ne znamo ništa, pa ipak mislimo da sebe poznajemo. Sve što imamo su mišljenja, a sva su ona laganje. Pitač, ako su sva mišljenja laganje, treba li da ih izbegavamo? Gurdžijev, moraš da znaš njihovu vrednost. Prva laž samom sebi je kad kažemo ja. To je laž zato što kad kažemo ja, pretpostavljamo izvesne stvari, a to je određeno jedinstvo i određenu moć. A ako kažem ja danas i kažem ja sutra, pretpostavlja se da je to isto ja, mada u stvarnosti među njima ne postoji veza. Mi smo u ovakvom stanju usled izvesnih prepreka ili izvesnih činjenica u sebi, a najvažnija činjenica koju razumemo je da nemamo pravo da kažemo ja, jer bi to bila laž. Kad počnete da posmatrate sebe, vidjet ćete da je zaista tako. Postoje ja koja jedno drugo ne znaju i nikada ne dolaze u kontakt. Na primer, kad počnete da proučavate svoje sklonosti i nesklonosti, vidjet ćete da vam se u jednom trenutku može dopadati jedna stvar, a u drugom druga,
i da su te stvari toliko suprotne jedna drugoj da ćete odmah shvatiti da se ova ja nikad ne susreću. Ako posmatrate svoje odluke, vidjet ćete da jedno ja odlučuje, a drugo treba da sprovede odluku, a to drugo ili tome nije voljno, ili nikad za tu odluku nije ni čulo. Veliki je izuzetak ako pronađete oko sebe jednu stvar o kojoj ljudi ne bi lagali sami sebe. Pošto smo okruženi takvim lažima, rođeni i vaspitani u njima, ne možemo biti drugačiji nego što jesmo. Mi smo rezultat, proizvod ovog laganja. Pitač: ako pokušam da nađem istinu i uvidim da je to nemoguće, zar ne bi trebalo da se odvojim od svakodnevnog sveta? Gurdžijev: tad bi proučavao veštačko biće, a ne pravo. Sebe možeš da proučiš samo u okolnostima u kojima se nalaziš, jer si rezultat tih okolnosti. Ne možeš da proučavaš sebe odvojeno od okolnosti u kojima se nalaziš. Pitač: ima li bilo šta zajedničko svim ja? Gurdžijev: samo jedna stvar. Sva su mehanička. Biti mehaničan znači zavisiti od spoljnih okolnosti. Pitač: iz onog što si rekao, izgleda da je veoma teško proučavati sebe, a da ne lažemo sebe. Gurdžijev: ne. Laganje mora da prestane. Moraš da zapamtiš princip da laganje može da proizvede samo laganje. Samo kad poznaješ osnovne tipove laganja, možeš da budeš u stanju, neću da kažem da se boriš protiv njih, nego da ih posmatraš. Borba dolazi kasnije. Neophodne su mnoge stvari da bismo se borili s nečim u sebi. Dugo vremena možemo samo da proučavamo. Tek kad upoznamo opšti poredak i klasifikaciju stvari u sebi, nastaje mogućnost da se s nečim borimo. Ovakvi kakvi smo, ne možemo ništa da promenimo, jer je čovek vrlo uravnotežena mašina, uravnotežena u smislu da jedna stvar uslovljava druge. Stvari izgledaju nepovezane, ali u stvarnosti su povezane, jer je svaka uravnotežena pomoću mnogih drugih. Pitač: da li bi razjasnio šta podrazumevaš pod mašinom? Mašine ne mogu da imaju mogućnosti, ne mogu da imaju nadu da će steći svest. Gurdžijev: analogije ne mogu da budu potpune, jer se ne mogu neodređeno protezati. To je takođe ograničenje našeg uma, ili ako hoćeš, ograničenje naše svesti. Zato se poređenje s mašinom ne može produžavati u svim pravcima. Čovek je, međutim, mašina u sasvim stvarnom, sasvim određenom smislu. Sam od sebe ne može da proizvede nikakvo dejstvo. On je samo stanica za prenos i kao takav je mašina. Kad bi čovek mogao da ima neke ideje ili da nešto uradi, a da za njega ne rade spoljašnji uzroci, ne bi bio mašina ili ne bi u potpunosti bio mašina. Ovakav kakav je, on je u potpunosti mašina, pogotovo u stanju svesti u kom smo mi. A činjenica da verujemo da smo u sasvim drugačijem stanju čini nas još više mehanički. Naša mašina čak ni ne radi ispravno,
Pa ako čovjek hoće da stvori povoljne okolnosti za mogućnost unutrašnjeg rasta koju ima u sebi, najpre mora da postane normalna mašina, jer ovakav kakav je, on nije normalna mašina. Kad čujemo za mehaničnost, često mislimo da, iako je čovjek mašina, sve njegove funkcije nisu jednako mehaničke, niti su sve ljudske aktivnosti podjednako mehaničke. Svako nalazi nešto za šta misli da je manje mehaničko u skladu sa svojim pogledima ili ukusima. U stvarnosti, sve ljudske aktivnosti jesu podjednako mehaničke. S te tačke gledišta nema razlike između ribanja podova i pisanja poezije. Govoreći uopšteno, neophodno je kompletno ponovno procenjivanje svih vrednosti iz perspektive njihove korisnosti. Bez tog ponovnog vrednovanja nikad se nećemo maći s mesta na kom smo. Imamo mnogo pogrešnih vrednosti. Moramo da budemo hrabri i da počnemo da ih ponovo vrednujemo. Pitač, kako razumem, moram da stvorimo ja, ni iz čega. Šta stvara ja? Gurdžijev, prvo, poznavanje sebe. Postoji veoma zgodna istočnjačka alegorija koja se odnosi na stvaranje ja. Čovjek je upoređen sa kućom punom slugu, bez gospodara ili nadzornika koji bi pazili na njih. Zato svaki sluga radi što mu se sviđa, niko ne radi svoj posao. Kuća je u potpunom haosu, jer svaki sluga pokušava da radi posao nekog drugog za koji nije sposoban. Kuvara radi u staji, kočijaš u kuhinji i tako dalje. Jedina mogućnost da se stvari poprave je da određen broj slugu odluči da između sebe izabere zamenika, nadzornika i na taj način mu omoguće da kontroliše ostale sluge. On može da uradi samo jednu stvar. Svakog slugu postavlja na njegovo mesto i tako oni počinju da rade svoj pravi posao. Kad se ovo učini, postoji mogućnost da se pravi nadzornik vrati, da zameni zamenika nadzornika i pripremi kuću za gospodara. Mi ne znamo šta znači pravi nadzornik, ni šta znači gospodar, ali možemo da prihvatimo da kuća puna slugu i mogućnost izbora zamenika nadzornika opisuje našu situaciju. Alegorija nam pomaže da razumemo početak mogućnosti za stvaranje stalnog ja. Iz perspektive proučavanja sebe i rada na sticanju jedinstvenog ja, moramo da razumemo proces kojim od mnoštva možemo da dođemo do jedinstva. To je komplikovan proces i ima razne faze. Između sadašnjeg stanja mnoštva ja i jednog kontrolišućeg ja postoje izvesni stupnjevi razvoja koji se moraju proučiti. Najpre, međutim, moramo da razumemo da u nama postoje određene strukture bez čijeg upoznavanja ne možemo da razumemo kako konačno od našeg sadašnjeg stanja dolazimo do stanja jednog ja, ako je to za nas moguće. Vidite, iako je najveći broj naših ja nepovezan i čak ni ne zna jedno za drugo, ona su podeljena u određene grupe. To ne znači da su podeljena svesno. Podeljena su životnim okolnostima. Ove grupe ja se pokazuju kao uloge koje čovjek igra u životu. Svi imaju određen broj uloga. Jedna odgovara jednoj grupi okolnosti, druga drugoj i tako dalje.
Sam čovek retko primećuje te razlike. Na primer, on ima jednu ulogu za posao, drugu za kuću, sledeću za prijatelje, neku drugu ako ga zanima sport i tako dalje. Lakše je posmatrati ove uloge kod drugih nego kod sebe. Ljudi su često u različitim okolnostima toliko različiti da ove uloge postaju sasvim očigledno i jasno definisane. Ponekad su međutim dobro skrivene ili se čak igraju iznutra, bez spoljašnjih manifestacija. Svi ljudi, znali to ili ne, želeli to ili ne, imaju određene uloge koje igraju. To ponašanje je nesvesno. Kad bi bilo svesno, bilo bi sasvim drugčije, ali čovjek nikad ne primećuje kako prelazi iz jedne uloge u drugu. Ili, ako primećuje, ubeđuje sebe da to radi s ciljem, da je to svesna radnja. U stvarnosti promenu uvek kontrolišu spoljne okolnosti. Sam čovek ne može da je kontroliše jer još uvek ne postoji. Ponekad postoje sasvim određene protivrečnosti između dve uloge. U jednoj ulozi čovek kaže jednu stvar, ima određene poglede i ubeđenja, tada prelazi u drugu ulogu, ima potpuno različite ubeđenja i govori potpuno različite stvari i ne primećuje to ili pak misli da to čini namerno. Postoje tačno određeni uzroci koji čoveka sprečavaju da uvidi razliku između raznih maski ili uloga. Ti uzroci su određene veštačke tvorevine koje se nazivaju odbojnici. Odbojnik je veoma dobar naziv za takve tvorevine. Odbojnici između vagona sprečavaju sudaranje, ublažavaju udarac. Isto i sa odbojnicima među različitim ulogama i različitim grupama ja ili podličnosti. Ljudi mogu da žive sa različitim podličnostima, a da se one ne sudaraju, pa iako nemaju spoljašnjih manifestacija, one svejedno postoje iznutra. Vrlo je korisno da se shvati šta su odbojnici. Pokušajte da otkrijete kako čovek laže sebe uz pomoć odbojnika. Pretpostavimo da neko kaže: ja se nikad ne raspravljam. Tada, ako je zaista veoma ubeđen da se nikad ne raspravlja, može da se raspravlja koliko hoće, a da to nikad ne primeti. To je rezultat odbojnika. Ako čovek ima izvestan broj dobrih odbojnika, potpuno je obezbeđen od neprijatnih protivrečnosti. Odbojnici su potpuno mehanički. Odbojnik je kao drvena stvar. On se ne prilagođava, ali svejedno igra ulogu. Sprečava čoveka da uoči protivrečnosti. Pitač: kako su nastale uloge? Gurdžije: uloge su stvorene, one nisu svesne. One su prilagođavane okolnostima. Pitač: da li je teško da se prestane s igranjem uloga? Gurdžije: nije stvar u tome da se prestane, već da se ne identifikuje. Pitač: mogu li neke uloge da budu dobre? Gurdžije: mi govorimo samo o svesnosti i mehaničnosti. Ako je uloga mehanička, moramo da je posmatramo i da se s njom ne identifikujemo. Najteža stvar je da se čovek ponaša svesno. Mi počinjamo svesno, a potom se obično identifikujemo.
Pitač, rekao si da čovjek ne bi mogao da izmeni ni jedno od ja, jer je mašina tako dobro uravnotežena da bi remećenje te ravnoteže bilo štetno. Gurdjieff, da, ali sam mislio na neko ko pokušava da izmeni sebe bez znanja, bez plana ili sistema. Ako međutim radiš po planu kakav je ovaj sistem i ovo učenje, stvar je drugačija. Zato nam se savetuje da radimo određene stvari koje ne mogu da proizvedu nikakvu štetnu posledicu. Ovaj sistem je proizvod iskustva. Pa ipak u početku može da se učini vrlo malo da se prekine izražavanje negativnih osjećanja ili zaustavi fantazija i slične stvari. To je više radi posmatranja sebe. Ti misliš da zaista nešto možeš, ako si to odlučio, ali nije tako. Stvari se odvijaju automatski, mehanički, a ti to ne primećuješ. Ako međutim počneš da im se suprotstavljaš, počinješ i da ih primećuješ. Zato se to radi više u cilju posmatranja sebe nego zbog nekih rezultata. Nije tako lako postići rezultate. Pitač, ako nameravamo da zaustavimo fantaziranje, ne moramo li da imamo neku tačku na koju ćemo usredsrediti um? Gurdjieff, uvek imamo dovoljno tačaka da usredsredimo um. Pitanje je kako da ga usredsredimo. Mi imamo moć posmatranja, ali um ne možemo da zadržimo na onom što hoćemo. Situacija je otprilike ovakva. Ovaj način proučavanja sebe izučavamo sa raznih strana. Ako uradimo malo na jednoj strani, malo na drugoj, malo na trećoj, to će zajedno proizvesti izvestan učinak i olakšati da se uradi nešto na četvrtoj strani. Ne možemo najpre da uradimo jednu stvar, pa potom drugu. Moramo da započnemo sa svih strana. Što se tiče borbe s fantazijom, sugerisano je samo da se borimo. To ne znači da možemo da je zaustavimo. Potrebno je mnogo više energije nego što je imamo da bi se zaustavila fantazija. Možemo samo da pokušamo da je zaustavimo. Ne možemo ništa da učinimo, možemo samo da pokušamo. Možemo samo da započnemo nešto, a ako započnemo mnogo stvari odjednom, dobit ćemo izvesne rezultate. Uz pomoć ovog sistema i učenja moguće je da se započne sa raznih strana, a onda će se javiti rezultati. Pitač, kad pokušam da pamtim sebe, ne mogu da mislim ni na šta drugo. Gurdjieff, da, to pokazuje kako je to teško. U početku, u prvim pokušajima da budeš svestan sebe, moraš da upotrebiš praktično sve svoje mentalne snage, tako da ne preostaje ništa. To, međutim, ne znači da će uvek biti tako. To nije stvarno pamćenje sebe. Ti samo proučavaš kako da to uradiš. Kasnije ćeš da shvatiš da svest može da postoji bez misli. Mišljenje koristiš samo da poguraš stvar, a potom ona počinje da se kreće u tom pravcu i ti postaješ svestan bez misli. Tad možeš da misliš o čemu hoćeš. U početku, međutim, svakako moraš da koristiš tu mentalnu energiju, jer je osim pokreta, to je jedina energija koja može da se kontroliše. Ne možeš, međutim, da sebe učiniš svesnim okretanjem točka ili trčanjem, pa zato najpre moraš da koristiš energiju misli.
To ne znači da ćeš to uvek morati da radiš. Samo otvaraš vrata. Pitač. Zašto ovaj sistem i ovo učenje nije široko poznato i popularno? Gurdžijev. Ne može da bude takav zbog svog negativnog karaktera. Mi ne proučavamo kako da stičemo, već kako da gubimo. Kad bi se stvari mogle steći odmah, sistem bi bio popularan. Ali ništa se ne može obećati. Teško je od ljudi očekivati da im se to sviđa, jer niko ne voli da izgubi iluzije. Ljudi hoće odmah da znaju šta će postići. Najpre, međutim, moraju da izgube mnoge stvari. Ideje ovog sistema nikad neće biti popularne dok se ne izvitopere, jer se ljudi neće složiti s konstatacijom da spavaju, da su mašine. Ljudi koji smatraju sebe važnim uvek će se protiviti ovoj ideji. Ovaj sistem ne želi da nudi ideje ljudima koji ih neće. Ako su oni probali druge metode i shvatili njihovu jalovost, možda će poželjeti da pokušaju sa ovim sistemom. Ovaj sistem je samo za one kojima je potreban. Neophodno je da se razume čovekova situacija i njegove mogućnosti. Kao što sam rekao, čovek je u zatvoru. Ako shvati da je u zatvoru, može da poželi da pobegne. On se, međutim, može plašiti da se, ako pobegne, ne nađe u još goroj situaciji nego ranije, pa se zato može pomiriti s tim da ostane u zatvoru. Ako odluči da pobegne, mora da shvati da su neophodna dva uslova. Mora da pripada grupi ljudi koji takođe žele da to učine. I drugo, oni moraju da dobiju pomoć od onih koji su pobegli pre njih. Zato čovjek najpre mora da shvati da je u zatvoru. Drugo, mora želeti da pobegne. Treće, mora da ima prijatelje koji takođe žele da pobegnu. Četvrto, mora da ima spoljašnju pomoć. Peto, mora da radi na kopanju tunela. Nikakva vera ni molitva ne mogu prokopati tunel za njega. A čovek ne zna šta će naći kad pobegne iz zatvora. Ima mnogo razloga zbog kojih čovek ne može da pobegne sam. 20 ljudi, međutim, mogu. Svako od njih dobija radom ostalih. Što dobije jedan, dobija svih 20. Pitač. Da li napredujemo pre procesom gubljenja nego izgradnje? Gurdžijev. Postoje dva procesa. Prvi je proces eliminacije. Moraju se otkloniti mnoge beskorisne mehaničke funkcije. Zatim postoji proces izgradnje. Pitač, rekao si da čovekov cilj treba da bude sticanje svesti o sebi. Za mene taj cilj, međutim, izgleda suviše nejasan, jer ne znam šta svest o sebi znači. Kako mogu da bolje razumem ideju o pravom cilju? Gurdžije, treba da budeš u stanju da razumeš problem cilja. Nije obavezno i da si u stanju da daš odgovor. Uopšteno rečeno, cilj je jedan, bilo mali, bilo veliki. Trebalo bi da si proučavanjem sebe već dospeo do nekih uvida, a na osnovu tih uvida možeš da formulišeš svoj cilj. Uzmemo to na ovaj način. Možemo li da kažemo da sada nismo slobodni? To je dovoljno za opštu formulaciju. Ako počnemo s tom formulacijom, bit ćemo uvek u stanju da shvatimo gde smo. Bit ćemo u stanju da shvatimo koliko nismo slobodni, čime postajemo slobodni. Ovu ideju odsustva slobode svako mora posebno proučiti. Drugim rečima,
Svako mora da bude u stanju da shvati na koji način nije slobodan. Nije dovoljno pamtiti reči ja nisam slobodan. Neophodno je da se to nedvosmisleno zna. Čovjek mora da shvati da u životu stalno odlučuje da uradi jedno, a uradi nešto drugo, da želi da ode na jedno mesto, a zapravo odlazi na drugo i slično. I još, ovo se ne sme bukvalno shvatiti, već svako mora da pronađe način na koji on sam nije slobodan, karakterističan baš za njega. Kad svi to shvate, bit će lako da se o tome govori. Svako će tad shvatiti da je rob i uvideti šta to zaista vlada njim i kontroliše ga. Tada će biti jednostavno da se shvati da je cilj sloboda, ali sve dok je to samo teoretisanje, ne može ničemu da posluži. Našem cilju da razumemo šta želimo koristi jedino da razumemo ovo ropstvo individualno, u sopstvenom životu, kroz sopstveno praktično iskustvo. Svako od nas mora da otkrije u čemu nije slobodan. On hoće da zna, a ne može da zna, ili nema vremena, ili možda nema predznanja. Hoće da bude, hoće da pamti sebe, hoće da čini na određeni način, ali se stvari događaju drugačije, ne kako je on hteo. Kad to uvidi, shvatit će da je cilj sloboda, a da bi bio slobodan, čovek mora da bude svestan. Pitač: ali sloboda za mali broj, ne za sve. Gurdžijev: možeš da misliš samo o sebi. Ne možeš da slobodu daš meni. Kakva je onda korist da misliš o meni? Možda, međutim, možeš da pomogneš drugom čoveku da pronađe nešto što će mu pomoći da postane slobodan. Ali samo kad sam već nešto postigneš, samo kad sam postaneš slobodniji. Pitač: kako čovjek uopšte može da se oslobodi? Čovjek je toliko slab i toliko je sila protiv njega. Gurdžijev: može da bude slobodniji nego što je sad, slobodniji u odnosu na svoje sadašnje stanje. Gledaj na to iz lične perspektive, ne filozofski, i vidjet ćeš da čovjek može da bude manje ili više slobodan, jer ima raznih momenata u životu. U određenim momentima si manje slobodan, u određenim više. Kad noću spavaš, manje si slobodan nego tokom dana. Pa ako izbije požar dok spavaš, izgorećeš, jer nećeš biti u stanju da izađeš napolje. Zato si tokom dana slobodniji. Stvari treba uzeti jednostavno, ne filozofski. Naravno, ako počnemo filozofski da razmišljamo, nema nikakve slobode, pa ne preostaje ništa drugo osim da se umre. Pitač: da li je moguće da se utvrdi koji uticaji u životu najviše razaraju našu slobodu? Gurdžijev: uticaji koji uvećavaju naše ropstvo jesu naše iluzije, a posebno iluzije da smo slobodni. Mi zamišljamo da smo slobodni, a to udesetostručuje naše ropstvo. To je glavni uticaj protiv koga možemo da se borimo. Ima još mnogo drugih uticaja protiv kojih moramo da se borimo, ali to je početak. To je prvo naša iluzija o našem položaju, o našoj slobodi. Zato je pre svega potrebno da se žrtvuje ta iluzija o slobodi koju mislimo da imamo. Ako pokušamo da žrtvujemo tu iluziju, možda ćemo doći do mogućnosti da zaista postanemo slobodniji. Pitač: kakav smisao iz perspektive sistema imaju obične vrednosti kao što su hrabrost, nesebičnost i veselost? Gurdžijev:
Ponekad imaju veoma mnogo smisla, ponekad ne znače ništa. Ne možeš da očekuješ trajni smisao u tim vrednostima, jer uobičajeni način mišljenja uvek pretpostavlja da reči imaju trajno značenje, a one ga ne mogu imati. Pitač. Kaže li ovaj sistem nešto o ideji greha? Gurdžijev. Greh je prema opštoj definiciji sve što nije neophodno, ali moramo da preobličimo ovu definiciju. Greh je uvek rezultat slabosti. Ako moram da odem negde, pa obećam da ću biti tamo u 12:30, a znam da ću stići na vreme ako hodam brzo, pa umesto toga usput gledam izloge, to će biti greh protiv mog obećanja da ću stići na vreme. Na sve se mora gledati iz perspektive cilja ili odluke u odnosu na stvar koju u određenom trenutku počinjete da radite. Ako u vezi s ovim radom imate cilj, greh će biti sve što uradite protiv sopstvenog rada. Ako nemate cilj, to nije greh. Nije greh zaustaviti se i gledati izloge, ali ako morate negde da stignete do određenog vremena, a zbog ovog zaustavljanja kasnite, tada je to greh. Greh i zločin možemo da razumemo kad ih razumemo u odnosu na rad. Tad možemo da malo šire razmislimo i pogledamo na ljude koji tek prilaze radu, pa onda na one koji bi mogli da priđu i tako dalje. Neophodno je da se ovom problemu približimo razmišljajući u koncentričnim krugovima i započnemo sa ljudima koji su u radu ili koji za sebe misle da su u radu. Tada će sve što učine protiv sopstvenog razumevanja rada biti greh, jer sebe obmanjuju. I ono što urade protiv drugih ljudi koji rade, sugestijom ili primerom, takođe je greh, jer je njihov cilj da pomognu, ne da odmažu. Zato je greh najpre moguće razumeti jedino u odnosu na rad, a potom ga kasnije videti i u okolnom životu. Pitač, šta si mislio time da je greh rezultat slabosti? Gurdžijev, vidiš, zahtevi u radu rastu, mnoge stvari postepeno postaju teže. Čovek donosi određene odluke, a jedna od prvih je da ulaže napor, da ide suprotno uobičajenom putu na kome se napor uvek izbegava i stvari čine što je moguće lakši. Ako čovek pokuša da radi, donosi odluku da se suprotstavi toj težnji, da stvari čini teži. Opet, ako to ostane samo mentalna odluka, ako ne vodi nikakvom delovanju, besmislena je i sigurno predstavlja greh protiv samog sebe. Pitač, možeš li da povežeš reč greh sa rečju pokajanje? Izgleda mi da je pokajanje nešto sasvim drugo od onog kako se uobičajeno definiš. Gurdžijev, u radu loše stvari poništavaju mnoge dobre stvari, ali dobre stvari ne mogu da ponište loše stvari. Samo pokajanje može da poništi loše stvari. To nikako ne znači da čovek nešto uradi, pa se onda pokaje i kaže sebi neću to više činiti, zato što će to uraditi opet. Ako je čovek uradio neku stvar, njen trag ostaje, tako da ju je lakše učiniti sledeći put, a to stvara zamah. Ponekad čovjek može da prevaziđe taj zamah pokajanjem koje znači patnju. Pitač, nazivaš to pokajanjem ukoliko može da zaustavi zamah? Gurdžijev, kajanje može da bude dobro, ali ne dovoljno snažno da zaustavi zamah. Ako ga međutim zaustavi, onda je to pokajanje. Iskreno pokajanje je velika snaga u radu.
Naše težnje uvek nas nagone da činimo stvari protiv rada. One nisu obavezno u istom obliku, što ih čini varljivim. Mogu da uradim neku stvar u jednom obliku, a zatim je nastavim ne u istom obliku, već na isti način. Ali ako se ispravno pokajem u pravom trenutku, mogu da zaustavim tu težnju. Pitač. Onda pravo pokajanja podrazumeva promenu bića. Gurdžijev. Ne bih to nazvao promenom bića, već jednostavno prekidanjem neke tendencije. Pitač. Zar nema načina da pomognemo čovečanstvu? Gurdžijev, mi uvek počinjemo od ideje da stvari treba popraviti. Pretpostavljamo, međutim, da neki čovek stekne moć i počne da popravlja stvari. On ih može toliko upropastiti da izvesne više sile budu prisiljene da ih vrate u normalan poredak, što može da znači uništenje zemlje. Ovo objašnjava još jednu stvar. Zašto je teško steći ono što zovemo višim moćima? Izgleda kao da određeni svesni um sprečava čoveka da stekne više moći, jer bi ovaj momentalno poželeo da ih zloupotrebi. Izgleda kao da te više moći mogu da se steknu samo kad ti viši umovi ili svest budu sigurni da se nećete mešati. Nema, međutim, svesnog nadzornika. Postoje zakoni, a oni su u vama. Oni su neka vrsta automatske kočnice koja vas sprečava da se mešate. Pitač. Kakva je korist od posjedovanja ovih moći ako ne možemo da ih upotrebimo? Gurdžijev. Očigledno je da se u izvesnom trenutku snage u svetu moraju izboriti za prevlast, a više sile ne žele da se mešaju, očigledno iz sasvim određenog razloga. Ako je pozitivna strana, ona koja se suprotstavlja haosu, dovoljno jaka, ona će pobediti. Ako je slaba, mora da bude uništena, a tada će se možda pojaviti nova. U Bibliji ima mnogo aluzija na ovu ideju, ili su to možda samo alegorije. Sve ovo pokazuje da se za određene stvari treba izboriti na jednom nivou, zato ne može da bude mešanje. Pitač, rekao si da čovek nema volju. Kako bi onda nazvao slučaj kad čovek ulaže vrlo veliki napor da prevaziđe neku naviku, ili da ne učini ono što bi voleo da učini. Gurdžijev, ili ga nešto privlači, ili ga nešto odbija. Ili se nečeg plaši, ili mu se nešto ne sviđa, a to stvara odbojnost, ili mu je neko rekao da bi nešto mogao da dobije, a to stvara privlačnost. To nije u njemu, već u stvarima. Stvari ga ili odbijaju ili privlače. A on te zove svojom voljom. Pitač. Na to gledaš kao na potpuno bezvredno. Gurdžijev. To je mehaničko, nema vrednosti. Može da ima objektivnu vrednost u smislu da čovjek može nešto da dobije u materijalnom smislu. Ali to nije napor o kom govorim. Napor počinje samo od jedne stvari. Napora da se probudim. Pitač, može li čovek da razvije svest sopstvenim naporima? Gurdžije, ne može to da učini sam, sopstvenim naporima. Pre svega, mora da ima izvesno znanje i izvesno objašnjenje metoda, a pored toga ima još mnogo drugih teškoća. Čovek je mašina, mašina kojom upravljaju spoljašnji uticaji. Mašina čoveka broj 1, 2 i 3 ne poznaje sebe, ali kad čovek počne sebe da upoznaje, postaje već drugačija mašina. Tako počinje razvoj. Sami, međutim, ne možemo da steknemo neophodno znanje.
Pitač, kad kažeš da je posmatranje sebe put do svesti o sebi, mora li čovjek sebe da posmatra tokom neposrednog iskustva? Gurdžijev, koliko god može. U početku je to možda teško, ali uskoro ćeš shvatiti da je moguće. Kad shvatiš da možeš da misliš jednim delom uma, a posmatraš drugim, neće biti komplikacije ni zbrke. Pitač, da li je prvi korak pokušaj da potpuno shvatimo da uopšte ne znamo ništa? Gurdžijev, bilo bi vrlo korisno da to možeš, ali ne možeš. Mi smo sigurni u toliko mnogo stvari. Pitač, treba li tome da težimo? Gurdžijev, možemo tome da težimo koliko nam volje, ali nikad ga nećemo postići na uobičajeni način. Ako naučimo nove stvari o sebi, stvari koje ranije nismo znali, možemo da uporedimo ono što smo ranije znali s ovim što smo sada naučili. Bez poređenja ne možemo ništa da postignemo.